Nebojša Radosavljević i Miloš Lalukin, koga ste sigurno prepoznali, reditelj i tumač naslovne uloge u filmu Miloš Branković, jedan od pet srpskih filmova na ovogodišnjem Beogradskom festu. Zadovoljstvo mi je što ste došli do hronike festa, pre nego što publika bude u prilici da pogleda vaš film. Miloš Branković. Miloše, ti se zoveš tako, tako se ne prezivaš. Prvo kada sam čuo za ovaj film, pomislio sam, Miloš Obilić, Vuk Branković. Pretpostavljam da nisam unikatan ni u tom. Ma ne, to su svi. To svi. To je ona priča, pitali su mi ljudi kao, koji ti je onaj istorijski film? To sam ja pomislio. Pa dobro, nisi ni prvi, ni posljednji. Dok bude živao film, to će biti etiket. Ako ga ne afirmišete, a večeras je prava prilika da se to uradi. Dakle, teško da možemo film Miloš Branković nazvati istorijskim, ali sasvim je sigurno da se bavi jednim vremenom koje je prošlo, ili barem bi svi mi voleli da je prošlo. Odakle uopšte ideja, Nebojša, da se bavite jednom temom koja nije ona koje se rado sećamo, ona jeste inspirativna za umetnika, ali većina ljudi ovde bi volala da je zaboravi nekako, kako god da je gledamo. Pa postoji sledeća stvar. Prvo, ono što si rekao da je možda to vreme koje je prošlo, nažalost nije. Mislim, to vreme traje i ja bih volao da je prošlo. Volao bih da govorimo o perfektu, ali ne. Ja se izvinjam, nisam ni ja rekao da je prošlo. Ovaj, da. Da, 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 dobro. Nažalost, ono još uvijek traje. Ja samo biram reči, dobro. Nažalost, to vreme još uvijek traje. Iz prostog razloga, jednostavno sam se odlučio da pričam o nečemu što je oko nas. Ja moram da priznam, kada sam pogledao film, na momente sam bio zatečen vašom željom da idete do kraja. Dakle, sad ja ne znam, to neko može da nazove brutalnošću. Ja kada je u pitanju film, ne volim da koristim te termine, jer mislim da oni prosto nisu adekvatni. Ali jednostavno, možda je to čak prvi film nastao u Srbiji koji do kraja ispoljava svu, kako bih rekao, negativnost određenih ordinarnih stvari sa kojima se susrećemo. Ne sakriva ih pod tepih, niti želi da se one podrazume. Šta više, eksplicitno ih prikazuje. Zašto ste takav reditelj? Ne volim da pričam o livadama i pašnjacima i nekim lepim stvarima ako one već ne postoje ovde, oko nas. I nekako mi je muka od svega toga da stalno se nešto zatvara u neke šarene laže, nešto pričamo da će nešto biti bolje, da će sve biti šareno i fino i lepo. To je laganje samog sebe. Ajde jednom da pogledamo istini u oči do kraja. Pa koliko god je ona ružna, ali bar ćemo shvatiti šta je. Pa ako to dešifrujemo, onda mislim da ćemo imati mogućnost da krenemo ka nečem boljem. Jer sve vreme dok se lažemo međusobno, mislim da ništa nećemo dobiti. I to je bio osnovni motiv zašto. Ajde da kažemo to, da li je brutalno ili ne, to će videti publika kada bude došla da gleda film. Ali ne treba skrivati ništa. Mislim da film jeste medij koji treba da se da predstavlja ljudima ono što je oko nas. I nekako ne verujem u umetnost koja priča samo o nekim lepim stvarima. Mislim, lepo je i to, ali često se dešava da je istina i nešto što se pomere oko nas potpuno drugačije. Eto, ja sam se samo bavio tim nekim stvarima, sad koliko će to kod nekih izazvati to da je to suviše brutalno, to ćemo videti. Kao možemo da kažemo, na primjer, gej incest, uslovno rečeno, lezbijske scene, onda, kak ja ne znam, nekrofilija, jeste. Mislim da je sasvim dovoljno. Pa dobro, samo sam teo da na neki način pokažemo gledalcima ili da im
pojasnimo o čemu govorimo. Da kojim slučajem reditelj nije ovde, ja bih onda Milošu rekao, ovako me sramota, Miloš, ovo je tvoj film. Dakle, svi se slažu da si potpuno dao sve od sebe i da si izneo film na svojim plećima, da si genijalan u filmu. Ja se slažem sa tim. Pretpostavljam da nisi navikao da ljudi tako izriču ocene, ali što da ne, zaista si jako dobar. Jel ti ono legla uloga ili si prosto čovek koji je savremenik svega toga što se dešava onako kako živimo, pa ti nije teško da izneseš jednu takvu stvar i zahtevnu i tešku ulogu? Pa nije mi bilo teško u smislu da smo se nas dvojica dobro razumeli i da smo normalno sarađivali i dobro sarađivali. A drago mi je, ovo mi je prva glavna uloga na filmu. Tako da, drago mi je da to ljudi neki misle, kao što si ti rekao. No. Ja sam mislio da kažeš kao što si ti, pa da to shvatim kao kompliment. Pogledajmo insert iz filma Miloš Branković. Levo. Ne, još malo. Majstori, hoćete da popijete nešto? Neka, hvala, Gatorice. Kad završim. Dobro, vaša volja. Šta radite to? Ostavi to! Šta ti imaš protiv našeg društva? Umesto da nam se pridružiš, ti nam smetaš. Nemam ja ništa protiv vas i vašeg društva, ali ova zgrada je pod zaštitom države. Josipa, ljubavi! Što biste možda i videli da niste stavili ovu tablu Josipa, preko pločice na kojoj to piše. Slikaj, neka ljudi vide kako u ovoj zemlji nemoguće biti različit i slobodan. Sutra će Josip to da objavi svojim novinama. A i mi to svi čitaju. Eto, videli smo insert iz filma Miloš Branković. Miloš Lalukin se bori sa nekim nevaljavim devojkama. Lenu Bogdanović ste takođe bili u prilici da vidite. Lena će nam takođe doći u Hroniku Festa da pričamo malo o ovoj zanimljivoj ulozi u još zanimljivijem filmu. Prikazujete se u programu Evropa van Evrope, to je takmičarski program. Znate ko su članovi žirija? Ja ne znam, zaista nisam. Malo, niste gledali Hroniku, malo pre sve je bilo rečeno. Ja sam gledao juče Hroniku. E, juče nije bilo, nego danas, da. I kako ti se dopala?